And the fooling the way the tramp is flying the wine. And the challenge faded to no one in line. The night to when the fooling the die. When the tramps did die and the flying and the fooling to the night away. Teodosicho, moi brat! Alo, Teo, Teodosicho, trojkašu moj! Kako je? A nisti? Piše mi Miloš. A Bojanić? Gde si Mišo? Znaš to, imam Miloša Teodosića, imam Miloša Crnjanskog i tebe. Ja rekao, Teo me zove da mi kaže. A, pa igro sinoć, znaš to, pa. Rekao da mu obavesti. Dao trojku. Zadnja sekunda. Šta tebe muči, ljubite, brate, nismo se videli od farme još. Šta sad? Ja i Miško da prevozimo stvar. Pa ne prevozimo mi stvari, remizi, nismo mi agencije, brate. Ja imam svoju firmu, brate. Flash Dance Jax, aha. I šta? Ti si čuo da prenosimo stvari? Aha. Dobro, mi radimo prevoz izbačenih stvari od strane muževa i žena za drugara. Ovi što ih izbace napolje iz kuće kad naprave sranja u zadrzu. Ali to radimo humanitarno. Pa šta ti sad? Šta ćeš iz... Gde si ti na moru? U Baušićima si još uvek. Lepo vreme, jeste? Dobro, pecaš, bolite u... Dobro, nemoj se, šta se sekiraš sad, šta? Jeste sumnjivo, jeste, leže u krevet kod Maja. A ti znaš Maju, bat. Maja kad navuče to nema posla. Ko super lepak, bat. Pa šta se sekiraš za dete sad će... Maja će ga razvede koji ove ostale što razvode. Ma ne radimo se lidbe, bre, alo. Mi smo to humanitarno radili samo. Kad dek izbacio Alex stvari, Slovenka me zvala, jest. Maj isto tako izbacio stvari, jer šta ima 300 džakova tamo. To se izbače, na to što ona kaže da unela to, aha, nego izbacio jo. Jest. Caru isto izbacili napolje, tamo smo isto, sve to nosimo posle u Šimanovce, pa da. U Đenoviće smo išli, ovoj Anđeli malo isto, Kević Ali izbacili stvari, to što gluma ta, ona samo kao ima podršku od roditelja. A to su fore samo njihove, to pričaju da bi pričali samo. Ja, juče smo i ovog Marka, od ove Sanje, momak, isto. I njemu brat izbacio stvari. Ma neće čuju kakve. Jeste. Imamo danas Brendona, po Brendona idemo, mačka mu izbacila, mada on nema stvari, njemu izbacila četkicu za zube i dve suknje i neke čarape, neke, one, lamirane. E, i to idemo da uzemo i to. A šta tebe, šta ovo je, šta te muči tebe, ljubite brate? Šta da selim i Mikica i njega izbacila? A, samo da mu dojavimo, aha. Jeste. Jeste, radio Miško koji kod Mikice u Kanadi, jeste. A znam, bre, znam da imao firmu, 4 kamiona šlepera imao. I to je sve, i jedan vozio Miško, ovaj moj drugar. Pa imaš kanal, tamo vozi Miško, pa ga zapratiš, što njega ne zoveš, nego mene zoveš. Svi mene zovete. Ko da sam umprafor, ja. I šta treba, samo da mu... Aha. Da mu da znak neki. Da postaje preozbiljno. A ono da postaje, postaje. Dobro. Ništa. Evo je predlog. Ajde nas da završimo to Brendona, ovo mačka što mu to izbacila, taj neseser. To da uzemo, da prebacimo kod njih tamo. A pošto Miško inače vozi...
pošto voziš reper pa im nosi tamo ove cateringe i ove jelke i ove gluposti za novu godinu, tamo i vodu i svašta šta im dovodi, da nosim tamo ovo ono. E, ne može on da unosi informacije, teško, brate. On, na šta jedino može, da mu pokaže samo crni džak i on će da ukapira. Ako se ne smiri, brate, znači čekaju ga džakovi sa stvarima. E, onda me zove i onda će da ga salim. Pa znam kuma. Znam da voli da popije, pričao si ti. Ma to ti kažem. Dobro, znaš šta je? To je genetika, brate. I tvoja žena 30 godina mlađa od tebe. A? I ova Maja, otprilike 20-30, koliko, nemam pojma koliko ti ima Mikica godina. Ali tu ste. Na koga će da bude nego na tatu? A i Miki jednom momenta rekao kao kamionđije su švaleri, ovo ono. Mislim, nije to u 100% slučajima, ali to je. Hoću, hoću, ljubite, brate, hoću. Hoću. A hoću kad sam te s farme, pa se sećaš i džusu sam nosio stvari i posle i tvoje stvari smo preneli. Pa, ja znam. Kako ste ti džus, dobro? Sad ste u dobrom odnosima, jeste? Dobro. Dobro. Daješ u mesec dana, znači džabe ima u Baušićima kod tebe, svake godine, od farme onda. A da. Ako, pa lepo si se odužio, ako. U narednih 20 godina još. Dobro. Smatraj završenim ovo, ljubite brate. Važi. Ajde, sad ću zovem Miška, pa ću da vidim. Važi. Ajde. Ajde. Sad zovem Miška, pa ću da vidim. Samo da vidim gde i čim završi posao, idemo u Šimanovce. Znači, samo mu pokazuje crni džak i njemu će bude jasno sve. Depreter, pa da. Važi, ajde. Alo, ba to. Miške, gde si, kaži mi samo. Dobro. Vršit. Dobro. Aj, teraj ovamo na Kovinski most kad završiš taj istovar, šta imaš tamo? A da, zvao me Miloš Bojanić. A da, bre, kod ovog Mikice što se radi u Kanadi, što se vozio kamion za njega tamo. E, treba samo, kada je, aha. Kad im budeš vozio piće i ove gluposti sad cateringe i ovo, za badnje veče Božić. E, aj ću ti pričam, samo crni džak da pokažeš Mikici. Da ga upozori ovaj. Ma da će na pravi strani će prevariti ženu, garanta. Ajde. Idi ovamo na Kovinski most. Gde srušen, bre? Pa srušen 99. bre. Alo? Pa od 99. valjda smo ga popravili. Samo teraj preko Kovinskog mosta, ja te čekam. Kad pređeš most, ja te tu čekam i idemo zajedno u Šimanovce. Vaši. Ajde. Za koliko ste tu? Dogovoren. Ajde, šivamo to pravo. Paži. To nam je uz put. Brendona obavimo to šta ima četkicu i te gluposti, čarapel, te, to. Ajde. Biće plaćeno, nemoj da brineš ništa, ajde. Ajde. Paži, ljubi brata, ajde. Ćao.